Evo, ovo je sve nasipano. Evo je pruga. Miriše na naftu. Tu su nasipali, to se ušlo ljudima u imanja. Kažu da sve to treba da se vrati. Evo je pruga. Nasipana i uređena. Sad će tu da prođe još jedna cisterna. Evo, pogledajte. Ovo je sve novo nasipano. Tačno, tu je krivina bila. Eno, ja sam bio tamo, ispod nadvožnjaka. Ovo su sečene, ovi pružni delovi koji su slomljeni. Evo, gledajte kakve su, pogledajte kakve su, kakvi su ovi pragovi. Evo, pogledajte. Truli. Evo, to su pragovi koji su tu bili. Evo, pogledajte. Trulo. Sve je trulo. To su nasipali da bi ova dizalica mogla. Tu su pale cisterne. Evo tu. Gledajte kakvi su pragovi. Gledajte, sve je trulo. Ovo su podmetali. Tačno, tu je palo na ovi krivini. Tu se radilo danonoćno. Ovo su ti podopirači. Koja je to muka bila da se ovo sve podigne, svaka čast. Radnici sa naše železnice, radnici iz Bugarske, vatrogasci, milicija, hitna pomoć.